Erika boluje od dijabetesa. Učinila je mnogo da izbegne redovno uzimanje insulina. A nyugdíjas kor azt hiszi az ember, hogy az lesz az álom. Ljudi misle da će penzionersko doba biti san, ali zapravo tada problemi zaista počinju. Do ovog trenutka jedva da smo ikada bili kod lekara. Ubrzo je utvrđeno da mi je visok krvni pritisak, a zatim su mi uradili krvnu sliku i rekli mi da sam dijabetičar. Uvek sam se plašila da pijem insulin i uvek sam se dobro snalazila sa tabletama, ali sada mi je nivo šećera u krvi počeo da raste. És mindenáron, hogy hát inzulinos, injekciós ápolás igényel, de hát én nem szerettem volna, és most kaptam egy másik gyógyszert, amit csak egy nap egyszer kell beadni. Ispostavilo se da su mi jedina opcija injekcije insulina, ali ova ideja mi se nije svidela i upravo sam dobila drugi lek koji treba piti jednom dnevno. A istovremeno sam započela koristiti i ovaj sprej za nos koji također ima dobar efekat na nivo šećera u krvi, pa ih sada koristim zajedno. Nadam se da će mi to pomoći. Pre upotrebe C-peptida ujutro mi je nivo šećera u krvi bio između 10 i 11, a otkako sam počela da koristim ovaj sprej pa sve do sada nije bio toliko visok. Sada mi se nivo šećera u krvi ujutro kreće između 6 i 7, a zatim do podneva pada do 5-4. Očitavanja uzmemo pre jela, a onda opet posle večere. Onda je otprilike 6 do 7 ponovo. Obično je viši ujutro, ali sada se dosta popravilo, tako da ujutro nikada ne prelazi 6 do 7. A nakon toga opada, kada sam gladna u podne ili uveče, ponovo padne na između 4 ili 5. Tu sam trenutno i srećna sam zbog toga. Dijabetes je često povezan sa drugim problemima upala poput artritisa. Proinsulin C-peptid može da reguliše funkciju imunog sistema kroz nervni sistem. To znači da holinergični lekovi protiv upala mogu eliminisati razna čvorišta zapaljenja u telu. Olyan izületi problémám volt, hogy a térdeim fájtak. Imala sam problema sa zglobovima kada su me bolela kolena i jedva sam mogla da ustanem. Nisam mogla da se popnem stepenicama. To se također dogodilo oko moje penzionerske dobi. Možda malo ranije, kada sam otišla kod lekara, ali izgleda da se ovo stanje nije popravilo. A onda je doktor rekao da se tumor mora izvaditi jer mi je koleno previše nateklo. A onda su ga izvadili i počelo je da ide na bolje. Danas bol ne osjećam više kao ranije. Svakako, nazalni sprej također ima dobar efekat jer sam primetila da mi ruke više ne otiču. Mogu čak i ponovo da nosim svoj prsten. Ranije nisam mogla da nosim svoje prstenje, ali sada sam ih posljednjih nekoliko nedelja ponovo unosila, pa bih ovo mogao biti i efekat spreja. Sada također mogu da spavam mnogo bolje, ali u prošlosti nisam dobro spavala. Znala sam da se budim nekoliko puta tokom noći. Pokušavala sam da se vratim na spavanje, ali nikada nije uspelo. Ako sam malo spavala, ponovo sam se probudila i onda uopšte nisam mogla da zaspim. Tada se probudite sa osjećajem umora. Popodne sam morala malo na spavanje, ali sada to nije slučaj. Puno hodam po ceo dan i prilično sam brza, čak i kada sam kod kuće. Imamo baštu i mogu da obrezujem drveće, a mogu i da se popnem da bih posekla visoke žive ograde. Moj suprug je imao moždani udar, pa mu nisam dozvolila da se popne u stepenice, pa sama radim takve stvari. Kosi travu jer odatle zaista ne može da padne, a ja se penjem po visokom drveću. Ponovo počinju poslovi u prolećnom vrtu, sada obrezujemo drveće i ja mogu da to ponovo radim.
Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.